Снимаш, снимаш, а? Jebem ti lišće. Aj vidi da li stream. Imam Millennium 1. Kako da nisam na sredini, ali nema veze. Da zoomiram. Jedan, dva. Se čuje sve. Pojači, pa. Dobro, stavi ga na maks da se čuje lijepo. Kako su ovdje video tek, a?
tu stigli da na stream, stigli da na streamu sve, a? Ne, danes koristim. Mizeri. Da, neki Dakiše komentari su pozdravio te. Pozdrav, pozdrav za Dakišu, pozdrav. Najbolji snimatelj. Na, ovo je najbolji snimatelj, nema. Ima, ima. Ovo nije žive, ovo je sad lažno žive. E, žive radi sa zvijezdom. Onda ideš, a? Ideš negdje, a? Boj mi kupim ono prije neko. Jel dobro sve tledo? Nije nešto... Opet dogodilo, ček. Ju, ne znam što se dogodilo, opet je osvjetljenje nešto. Pujebem ti sunce. Da, ne mogu, uopšte ne mogu da podesim to da bude. Stavio sam automatski, evo. ATV. Al dobro se vidi, jesi dobro vidi? E, sad je okej, sad je sunce baš. A?
koliko ima ljudi? Deset. Thank you.
Nešto malo vidi ako ima. Thank you.
Light manual.
Ja. No dobro. Jeste, pa ne mogu više. Jedan kroz osam. Da je sranje. Ujebem, čekaj. Automatik, ne, šta je ovo neka white balance, neće, sad neće da radi white balance, ne znam zašto. Pa šta bilo da zoomiram, evo, jel dobro sada? Jel sad dobro slika, a? Kod tebe sve normalno. Da, da, pa da što je bolja kamera nego ovdje. Sad je baš sunce našlo. O, brate, mili, ne može, ništa se ne vidi, pa. Pušto u auto. A ovo što spada, jebim u usta. Nemoj da diriš sad ništa. A bolje je onda na polu vreme, ajde. Koliko ima ljudi, Nikola? Ajde, čuti tu i gledaj. A? Čuti i gledaj. 13, lele. To će se baš put. Pa bar. Ja ne vidim loptu. Kako te loptu ne mogu da vidim, čuviš. Smeta mi paučeva neko ovdje. Palo mi je nešto. Ja ne vidim loptu. Pa dribu. Tvoji su sami. Sad je kao pao. Kad se snimalo s ovom kamerom, ali je bilo problema s ovom, ovako. S osvjetljenjem, da li je bilo problema prije? Ne znam šta je stisno, ja stvarno ne znam šta je stisno. Ja sam ovdje kliknuo već koliko par dugme, ništa se nije promijenilo. Kaj je takva kamera? Ma ne sam telefonom svojim snima, nego... Ovdje je drugi odnos, desno. Niko je razlog.
sata još. Nema šanse da stignemo ovo 17. Thank you.
Jesi vidio sve na kameri? Da, pohvalio ti čovjek jedan sin. Stvarno? Hvala mu. Hvala mu, čekaj. Pohvalio žilet, ali žilet nije za kameru. To je najveći problem. Pozdrav za tog čovjeka. Kako zove da ga pozdravim? Dobro, pozdrav za Aleksandra. Hvala mu. Dobro, ajde postižemo. Manji za ovdje problem. Što mi ljudi nešto hvali što snimamo ovako.
ja sam uhvatio sam, sve sam uhvatio. Da. Ja brate, mili, bravo. Bravo za Miloša koji je... A znaš šta je fora, Nikola? Da kažem, ne snima Miloš, nego ja snimam. Ne, nemoj ti ništa. 10 minuta nisam gola udariti, 10 minuta daš i 3 gola. Da. Čekaj da lajkujem stream. Ja zapravo lajkujem stream, je već čekaj. Ostavi se te u nekom vreme za sada. Ajde, izvrši ti. Čekaj, ajde, tamo... Dva. Svaka čast za Miloša. E, neče, Nikola, ja sam Miloš. Ja sam Miloš. Ja sam bio. Isti sam fotografija. Isti. Delop, aha. To je istina. Daj, budi kamer, ko bolje snimao, Žile ili ja? Da, još bolje. Promenim prezime i onda se još bolje. E, gdje si veliko, vrati? Ne mogu sad s tebe te snimam, koncentrično se na ovo, vrati. Što si rekao? A, nema me, pa nisam mogao dođem, vrati. Danas ženim, ili? Ćao, Anđo. Pali ga, pali. Na puc, ne puc, ej. Tu je bote. Sudija kaže, karaj. Na centar sam, evo. Čekaj bre da namestimo osvjetljenje i to. Evo ovako. Ne, hoće na gol da namestam. Pošto gol, vidiš kako sve pije tamo. Vidiš kako se na sve pije ovamo. A imaš ovdje sponzore, evo imaš ovdje duplu šansu. Aha. Dobro i? Sve na YouTube, sve na YouTube-u. Čekaj, namještam. U belo. Da. Vane, pomiraj do kraja u dupu. U dupu? Skroz do kraja. Skroz do kraja. Ne mogu više maksimalno se zumira. Glupa kamera, ne mogu, znači... Daj, opet dao. Evo ga. Dobro. Vidim do drugog gola. Dobro, ili nema sunca? Pa nema sunca, pa da. Možda zbog sunca. Pa bi bilo bilo, ne sam zbog sunca. Da, mi smo vidjeli. Da. E, ajde daj oni tamo gol. Ovo je dvije. Tamo, a? Čekaj. Te, ja ne znam kako se... Ima šli kotke, jebote, ali nemoj mi trebati da prelazi preko. Jel sad ok? Koliko sam sad smanjio, nemam pojma, bro. To je vajt, bro. Pa smanjio sam skroz. Ja tapski ću odvrćem koliko mogu. Ona je jedan koji ide pojačo, petri. Evo, a koliko je sada? A ovo sad je skroz gol. A sada ako smanjim, ako sad idem, to je to. Da, sad je okej, okay, a? Čekaj. Nemoj ga pomiraš ništa. Čekaj, samo vidim kako ide sada, da vidimo kako izgleda. Evo, dobro je. Evo ga. Da. Evo ga, to je to. To je to. Ne dijeli ništa. Sad ćemo kad izađe sunce, vidimo kako će da izgleda. Neće sunce, tek je 3-2 sata. Samo... Kaj je pon? Završavamo do... Da, kako je? Do pola tri završavamo. Znači do dva da bude... Što imam kod tebe? Evo malo prvo na tri.
Jer ona si snimala trening, ali mislim da neću moći, pošto ću da snimam. Žene će da snimam. Koliko plaću? Ne znam, ništa ne plaću. Ja samo za džabe ovdje snimam. Ovako, pomažem. Pošto ono BG ili nešto. A inače, kad je vršte isto mu pomažem. Ti mu pomažeš, kad on da zajedno nas dvojica, zbog. Pa kasni svaki put 20 minuta. Pa dobro, dešava se, to je do mene, to nije do života. Pa ne su važno što kasni što je. Pa da. Evo ti mi svi dođemo ranije, jebote, on dođe k nam. Brate, živiš? U poslednji sekundi se ja pojavim. Baš sam ovdje za njega. Pa ja sam teški prošao. Ni njega, on biciklom došao posle mene. Ja moram nije ranije. Dobro, zato što ti je. Da ja da se zakucam, sine, ja inače vozim, ne mogu se zakucam nigde. Ti je minuta peški odavde. To ti je... Stigne posle. Sutam on izađe. E, ja vas pozdravljam, vidim. E, vidim vas. Vidio vas.
Pa srikao se kad Miloš, ne vidim šta te opiješ, a ja pijem sok.
kažem. Svako od grožđa piješ. Ne znam ja, kaže, koja utakmica, koliko bio ni koliko što ja sam igrao. Je li bilo utakmica? To na forum. Ovo preko. Ovo nije
kako ulazi u kadar, rekao. Radna zvezda. Čekaj, bre, ne vidim. Da se vlada ovaj njih. Opsaj. Ja nisam Miloš.
A ima inače jako puno ljudi ovdje na ovom sada. Da, da, da. Opa! Če da ga snimim? Snimio sam gol. Snimio sam, znači ko sam zoomirao, onako, baš su gol sam snimio. Slika kako snimam. E da slikam Nikola ovu kameru kako snimam i ona da pošle na životu. Nikola, e da slikam i da pošle na životu sliku vam. Yeah.
smo mi negdje. Da, ostaje tamo. To je, on neće dobiti pare. Ovako je plaća. Gledajte, ko tebe plaća, država? Plaća je moj bulo, da leđim. Ali ti plaćaš ti. U stvari plaća da je... Ja lažem, najbolj ti ne radim ništa cijela. Uhvatio gol, znaš? Nisam vidio. Ja sam ga dobro uhvatio. Znaš ti? Nisam vidio gol. Da, nisam vidio gol. A ti kad sam ja uhvatio gol? Tamo sam zamirao gol i to je to. Gdje ti gol? Pa gol te to ovog se ne vidio. Dobar će ti priču. Evo gol. Se vidi da je uhvatio. Pa on se ne vidi na video. Ne zabavaš je gol. Ono igriš u ovo. Ako nema golova, pa sve ćemo morati pogledati. Ali ovdje se sve vidi, tako da. Niko, ovdje se sve vidi. Ćao, već. Koliko? 5-0? Ovo je vran, končina. Jeste 5. Evo, končno 5-0. Ti si rekao 5. Ja sam rekao da mi ne sjećam za kaj zadnji put bila 5-1. Što sam? Šta? Bolje stream da pregledaju, tu se sve vidi. Malo niže kamere. Malo niže spust kamere. Vidiš gol. E, tako. To je to. Ne gledamo rezultat.
Thank you.
Snimio sam kako sam, zoomirao sam u gol. Bravo. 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 Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Znači bravo. Kako ti na slavi riti David Muntin, Dragan Muntinovski? Oni se dopisuju na streamu, jel? Nije ide. Vidi komentare. Što se ovdje dopisuje sam na streamu, jel? Ne. Ja, sad
Što ide, što je strašno? A što je strašno? Što ide sa sve? Te kako moramo tabati. Sve se čuo. Što ti hoću da ti nose čuješ? Vole, što ti vole stvari? Šta je bilo opet ti? Ti se počinjavaju stvari. Ha? Ti se počinjavaju stvari. Jako. Jako mi se počinjavaju. Ovo je veliki problem. Da, zapalo me nešto opet. Pojeva. Htjelo mi nešto umri. A, vidio sam neka pina. Neka crna. Crno, neki hibrid, samo neki hibrid i vera mogu da napravim isto. Hibrid? Da. Ja sam hibrid i ti si hibrid. Ti si, ne, ja sam, ne, ja sam Nodi, a ti si Pokemon. Jo, Niko! Biće da je gola. Seo! Opa! Seo! Kad igra je Mihovo? Sire kraj, sire kraj, gotovo. Sudija kaže kraj. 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 Opa. Da li to ose? Opa, nije napišem kraj. Zove se stadion Rajko.